na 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 na. Zaspala je mala, a? Je? Izgleda da je, konačno. Ajde, konačno, jo, nađe vrijeme, kuješ ono da zaspi tek na kraju film. Na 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 na. Ajde, ti nju sad primi pomalo, ajde, menja postavim napraviti. Ajde, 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 pomalo, ajde, ajde, pomalo, do, okej, okej. Na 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 na. Tako je, dušice, samo nemoj plakat, lijepo, kuješ ono da vidimo ko je ubojica, ono, znaš, na kraju filma, he. Na na na. Šta, on je ubojica? Ma daj, nemoj me veslati, fit. Dajte, daj. Ajde, daj, daj, nemoj, daj, prestani plakat, kuži. Sad da vidim, do, ma daj, prestani plakat do kraja filma da vidim, kužiš. Na, na, na. Čudan san. Neću ni gledati što bi to moglo značiti u sanjaricu. Ma. Pa to bi bilo skroz neprofesionalno od mene. A. Halo, mama, bok. E, na poslu sam. Radim, mama. Da, imam posla. Mama, ja sam ugledna psihijatrica. Sve mi vrvi od pacijenata. Tko? Ferdo. A dobro smo, da, ja i Ferdo smo dobro. Ma nismo razgovarali o vjenčanju. Daj, mama, im... Dijete? Ma... Kakvo dijete? Znam da mi biološki sat otkucava, da, mama, ali nismo razgovarali o djetu. Aj, mama, bok. Dje? Dijete? Ma nije valjda. Ti moja kobila su... Evo, donio sam. Markiću, prijatelju, baš si hvala. Baš naš treba. Ništa, vidim ja. Ajde, čao, bok. Či, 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 či! A, novac vratiti, ha? Kakav novac? Ajde, nećemo se sad zezat. Jesam ti dao 100 kuna, prema tome vrati mi ostatak. Nisu, dali ste mi 10. Slušaj, ja jako dobro znam koliko sam ti dao i koliko mi trebaš vratiti, jel? Meni ste dali, pa voda ja znam onda. Slušaj, Markić, daj, nemoj me ljutit. Doviđenja! Če, stani, da vidim džepove, izvrni. Ma, nećeš izvrni, me obaviti! Ma, izvrni džepove kad ti kažem. Slušaj, mali, daj, izvrni džepove, izvrni! Ma bezobraznik, ja vam bezobraznik, znaš? Ferdo, što je bilo? Ma platit će on meni, daću ja njemu po guzici, Bela. Pa znaš da ne smiješ ružno s djecom? Ma što, a on sa mnom smije, a? Pa nisi ga valjda htio udariti? Pa šta da jebam, mislim, šta, šta? Osim toga, djecu i treba s vremena na vrijeme malo po guzici. Puc, puc! O, Bože! Često šeće po pruzi. Sure moje, znate šta sam pročitala? Onoj manekenki, Ling, Wung, Jung, čovječe, ističe je biološki sat koji svim ženama. Dobro, i? A kaj ti imaš isto taj sat? Pa Viki, to ti ima svaka žena. A možeš mi pokazat? Viki, pa to se ne može pokazati. I ti ga imaš. Pa naravno. Cure, ja mislim da ja imam problem. Kakav problem? Pa ja taj svoj sat ne čujem. Ne kuca uopće, ne mogu ga naći. Branko, imaš ti taj sat? Sat mi je u sobi, mislim da je oko 17:30. Bravo, majstore. Evo, on zna točno koliko je sati. Ne mogu vjerovati, jedino sam ja ovdje jadnica. Pa čekajte, o čemu vi to razgovarate? Pa o biološkom satu. Aha, da. Pa to je za vas nezgodno. Kaj ti meni hoćeš reći, da tvoj sat otkucava stalno, ha? Pa da, ja sam u boljoj poziciji, da. A jel? Pa da. A ja kad sam se već jadna rodila bez tog sata, onda sam se mogla roditi kao muškarac, kaj ne? Vidiš, Bela, kak se pužiki isparavaju lijepo. Ne, ja ne mogu ni jesti, dok mi ne kažeš što nisam. Što si htio napraviti, Marko? Pa zašto li sad? Pa, Bela, gledaj. Mislim, Marko je bezobrazan. Ja sam mu dao novce da mi skoči u dućan po sol, da mogu napraviti večeru, ne razumiješ? E, a on je zadržao ostatak novaca. I što si ga onda htio tući? Pa nisam ga htio tući, nego, dobro, ajde, možda samo malo onako čušnut u prolazu reda radi, je. Nemoj mi reći samo da ti još odobravaš nasilje na djecu. Dobro, ne odobravam, je. Nisi valjda tako i Sanjicu dok je bila mala? Ma nisam... Možda malo, je.
Ne, ja ne mogu vjerovati. Ja sam protivnik nasilja nad djecom. Ja ne mislim da je to edukativno. Mislim da su oni bespomoćni i da se ne mogu braniti. Znaš da sad pretjeruješ? Ne, ne pretjerujem uopće. I nije mi više uopće do jela. Idem kod Lili, moram se smiriti. Čekaj, evo, ja nisam mogao pretpostaviti da će se to tak baš izbaciti iz takta. E pa, sad pretpostavi! Bela! Valjda je PMS ili te žene, kvraga. Ko je? Ja sam. Ej! E, jesi sam? Nisam, ono, Jura se tušira. A što je? Jesi mi našla ljubavnik, a? Daj, ajde, treba te nešto pitati. Što, što? Kakav je Ferdo bio kao otac? Trudna si. Ma nisam trudna, nadam se da nisam. Bolje ti da nisi, znaš. Ja pukla ljubomore da si trudna. Ma sigurno nisam trudna, pa kasni mi par dana, to je tako normalno. E, vidiš? Ipak si skoro trudna. Pa daj se smiri, nisam trudna. Znaš što, najbolje da napraviš test. Ja ih imam puška, Fetin, ja ću to svako malo radi. Neću radit test, pričekat ću par dana. Kasni mi malo, ali to je vjerojatno ništa. Aj, Bela, nisi fair, aj, majme meni. Znaš što, nema ništa slađe nego kad čekaš onu crticu, oće, neće, oće, ma neće. Ma daj, aj, aj, Lili, daj, daj, daj. Neću. Ajde, reci mi, kakav je bio kao otac? Ferdo, grozan. Lili! Jesi me pitala? Pa kako mi to možeš reći meni koja sam skoro trudna? A nije bio grozan, a? A, hvala ti. Bija je loš. Jesi, prijateljica. Ma da, kažem ti, ma taj klinac je bezobrazan. Taj Marko, to je nešto nemoguće. Pa ne, ma znaš ti da sam mu dao samo 100 kuna, e? Da mi skoči u dućan i onda se vratili, nije mi htio vratiti ostatak od 100 kuna. Ma bezobraznik, kažem ti. I onda još pred Belom me optužio da ga ja zlostavljam. Pa možeš to zamisliti? Ča, pa ajde, molim te. Ma ne, malo ga treba istući, ja ti kažem. I dobit će on od mene. Mislim, ako treba... Ma, da, pa ja ću ga pričekat na stubištu na stepenicama i onda ćeš vidjeti kak će mi lijepo vratit lovu. A možda i kojeg šamarčinu onak malo fino čušnuti i tak dalje. Tak, da. E, ništa, sad moram... Slušaj, ajde, sad moram prekinut da me Bela slučajno ne bi čula. E, ajde, ajde, da, da. Ajde, ajde, grof, ajde, moram sad prekinu. E, Bela, ove, samo se šalimo, ono. Da? Imam ja jedan vic. Ti večeras spavaš sam u krevetu. Ajde, idi u svoju sobu, jako si me razočarao. Laku noć. Suzi, kak imaš dobre noge, znaš da me baš uzbuđuje, no, ali ovoga, e. Znaš kaj zvala je dadilja, zamisli, rekla je da ne vre pričuvat ovu, kak se zove nam kćer? Molim, Sanja. Sanja. E, Sanja, da. Ferdo, pa to mi je desna prilika da vidim svoj miljeni bend. A dušo, ne znam, kužiš, ne znam šta sad da radim, nemam pojma, kužiš. Ništa, vodimo i nju sa sebom, i gotovo. Oh, zato ne dolazi, ovo ima samo mjesec dana, kuda? Nema veze, neka nauči šta je pravi rok. Neka ma ne nauči dolazi doma. U obzir, Suzi, slušaj mene. A kako, šta ćemo sad? Imam ja ideju. Koju, Ferdić? Zlato, ostavit ćemo ju tu, kužiš? E? Može. Nek nas tu pričeka, mi idemo. Ajmo, ča, ajde, super ti ideja. Kje čekamo, ajmo, je. Ajmo, daj mi rukic, ajmo ča. Ajde, nek se tu budu malo kuša. Ovo postaje sve gore. Znam. Sanja. Jutro. Hej. Smetam? A, ne. A, mislim, cure još spavaju, ali to ti zato Renđe duže učila noćas, a Viki ti je... Viki. E, baš sam tebe trebala. Pa sjedi. Htjela sam te pitat, kako si? Kako sam? Da, mislim, tvoj tata i ja smo sad zajedno, pa ne znam da li je možda u tome problem. Mislim, kako se ti s tim nosiš? Ma ne, pa ja samo želim da je moj tata sretan, a meni se on čini da ste ti i on tako sretni zajedno. Mislim, ne osjećaš se napušteno ili povrijeđeno? Ma ne, pa zašto? Ah, dobro, čudno, mislim.
Kćeri se znaju osjećati napušteno kad u život njihovog oca uđe neka nova žena, mm-hmm. znaš. Pa da, ali ja sam ti s tim stvarno čisto okej. Okay. Aha, a reci, jel tebi tata tu kao kad si bila mala? Malo. Malo. Bilo otkud je to? Da, tako ja, malo. Ma vrati moju lovu, klinac jedan! Ne znam, mislim, ne sjećam se djetinjstvo baš tako dobro. A da li bi ti pristala na jednu hipnozicu? Ma, Bela, čemu sve to? Ma, to ja tako, ovaj... Znači, ne sjećaš se ničeg lošeg iz djetinjstva, ono, zlostavljanja, tučnjave? Ma, ne, sigurno ne. Zanimljivo. Potisnuto sjećanje, znala sam ja. Bela, jesi ti dobro? Ja? Da, naravno, dobro sam. E, moram ići, sve u redu. Ajde, vidimo se. Hvala ti. Bok, sjećanje. Naš dom je bila belesti naš dok se ti tušira. Ma da, i treba li? Možda je trudna. Molim. Dobro se me čuja, možda je trudna. A s kim? Pa s Ferdo, naravno. Moram mu reći. Ne, to je tajna. Onda mu ne bom rekao. Izgleda da uopće više nisam u formi. Meri više ni djecu ganjat po hodnici. Strašno. Ferdo! Ha? Bela je možda trudna. Molim! Da, a pogodi s kim? Pa daj reći s kim? Pa s tobom. Jure, daj mi primi, molim te. Ferdo! Ferdica! Cure moje drage, mene jutros posjetila Bela. Kaj? Krenula je luđacima u kućne posjete. Da, bila je jako čudna. Kladim se da se posvađala s tatom. Ne mi se kladi, draga, mogla bi izgubiti novce. Da. 100% sam ja sigurna da se tu nešto dogodilo. Bome ću i saznat što. Lijepo sam joj rekao da se ne ide kladiti. Ono malo Marku nemoj ništa vjerovat. Ja? Meni se čini da je dečko simpatičan. Uzeo je lovu od Ferde. Kak to misliš? Ovaj ga je poslao u dućan da mu nešto kupi, a mali mu je kusur popalio. Sramota. Ta današnja djeca. I ti to stalno radiš? Ja. Mm-hmm. Ja samo zaračunam PDV. Ti zgori od Marka. Ma nemoj, ne. Ja ne krane. Kuž, ja zadnji semem ono kaj meni pripada. Ne. Ferdica moj, evo, tu ti je voda, bilo bi ti bolje. E, baš ti hvala, Jura. Osim toga, pazi, stari, ja nisam sposoban još jedan put biti otac. Znam da nisi sposoban. Pa daj sad umjesto da me tješiš, jel, budalo jednako? Ajde. Ali pa, ja sam ti, Ferdo, rekel da je ona možda trudna. To uopće ne mora biti istina, ne? Ma daj, ništa i ne znaš, mislim. Naravno da je trudna. Dobro, a kaj buš sad? A ništa, ja znam. Pravit ću se ono da je... Ništa ne znam. Kaj? Ej, bok, tata! Bok, Sanjić, bok. E, Sanjice, dušo draga, pazi, opa. Samo da ti velim. Iako je Bela trudna, ja ti garantiram, ti si bila i ostaćeš za mene uvijek na prvom mjestu. Eto. Ček sam malo, molim, trudna. Jeo. Jer sad vidiš kak ja ne znam čuva tajnu, vidiš? A? Kako trudna? Vidi, dušo draga, Sanjice, glede zlato, ti si sad već velika, jel tako, nisi više dijete, prema tome red je i da doznaš pravu istinu. Mm-hmm. Vidi, zlato, rode ne nose bebe, ne. Ja znam da je sad ta sama činjenica, da je malo šokantna za tebe, ali inače bebe, ono malo, oni ti nastaju, razumiješ, kada dvoje ljudi, kad se oni međusobno, se oni, kad se seksaju, dvoje ljudi. Daj, Jura, prostak, pa kako možeš tak pred Sanjicom govoriti? Dobro, kaj vama, pa ja to jako dobro sve znam, mislim. Ma tata, gle, nemoj se uzrujavati. Evo, ja osobno mislim da Bela u stvari uopće nije trudna, jer 100% nije ni napravila test, jel tako? Ha? Ma tata, gle, koliko puta sam ti ja mislila da sam trudna s Andrem, s Antonom, s Markom. Da, i onda bi na kraju napravila test i na kraju ništa. E da, i s Đurom.
Molim. Šala, tata, šala. I bolje ti je, Sanjica, da se prešaš. Marko, ja sam tebe pozvala jer mislim da ti i ja moramo porazgovarati. Nisam ja razbio staklo na vašem prozoru, lopta je samo poletjela u tom smjeru. Na dobro, nije sad to važno. Nisam ja strgao svaki list na vašem cvijetu u hodniku. Ma to si bio ti! Dobro, nije ni to sad važno. Nisam ja bacio vodjeni balon na gospođicu Fani. Pa to si bio ti, jel ti znaš da je gospođa Fani bila moja najudanija pacijentica? Forkač. Dobro, ajde, nema to sad veze. Reci ti meni, Marko, što ti misliš o stričeku Ferdi? On je kreten. Kako se ti to izražavaš? Tata kaže da je on uzer jer nema stalni posao i da ima ludu psihijatricu za curu. Molim! Tako kaže moj tata. Bela, smiri se. Dobro, a reci li tebe ikad stričak Ferdo tukao? Mene Ferdo? Da. Da, je. Marko, moraš mi reći istinu. Ne bi se ja šalio s tim stvarima. Dakle, istina je. 100% da. E da, vidiš, sad je meni jasno zašto me ispitivala kakav si ti bio prema meni. Če, to te ispitivala? Da, jutros je došla. Odmah mi je bilo jasno da nešto nije u redu. Znaš kaj, možda i ona misli da ti ne bi bil dobar tata, ne? A možda. Jura, daj šuti, molim te. Osim toga, siguran sam da se ljuti zbog toga jer sam ja čušnuo sam malo ovog Marka. Da. Ček, išao si udarat tuđe dijete. A što je to čudno? Ma ja to ne mogu vjerovati. A mislim, pazi, Bela naprosto mora shvatiti, znaš, da sam ja jedan idealan otac. A i vi mi morate pomoći. A kak? Mislim, ne razumijem. Pa morate objasniti da sam ja doista bio idealan tata, otac. Pa gle, tata, baš da si savršen i nisi. Dobro, Sanjice, Zlato, ajde reci šta tebi fali. Pa evo, na primjer, za početak mogu bi naučiti kad mi je rođendan. Jo, prosti, Zlato. Sretan rođendan. Ma nije mi danas, evo vidiš. Nikad niš, ne znaš i nemaš pojma ni o čemu. Neću ti pomagat, snalazi se sam. Sanjice, pa nemoj se sad ljuti, dušo. Evo vidiš, mislim, svaki put se tak razljutim, ne? A za svaki rođendan ja joj kupim pravi pravcati poklon. I to skupi, Jura, ne bilo kakav, pravi. Nije plastika, ne? Čuj, Ferdo, a kad je njoj, fakat, kad joj je rođendan? Pa rođendan je... Stari, nemam pojma, kužiš iskreno, ali kupim ja njoj poklon svaki put kad ona meni veli da joj je bio rođendan. Odmah ja. Cure, recite meni, zašto postoje roditelji? E, to se ja pitan svaki dan. Ja stvarno ne znam čemu oni služe kad svi dobro znamo da na svijet djecu donose. Ko? Rode. Rode. Dobro, kaj je bilo? Ne spominji mi rode, tata, kaj bi bilo? Cure, izgleda? Izgleda da je Bela... trudna, jel? I sad se okolo raspituje kakav je on otac i zato je bila, to jer ona misli da sam ja nekakva luđakinja koja u djetinstvu nije dobila dovoljno ljubavi i zato je bila tu. Jesam ja vama rekla, došla je meni postavljati nekakve svoje dijagnoze. Ma joj, kaj je opet gripa vlada. Dobro, daj se smiri jer ja te ništnica skužila. Cure, Bela je trudna. A s kim je trudna? S mojim tatom, s kim je bila trudna? A, to je super! Ma što je tu super? Pa, recimo kad ona rodi, onda je vjerojatno više neće trebati biološki sat i onda će ga dati meni. Hopala, ajde, lovi Sanjicu, hopala! Hopa, mama ljubila, mama ljubila, mama ljubila, taticu, ajde, evo taticu. Hopala, vidi sad to, ide, Sanjica leti, hopa! Hopa, mama ljubila, sad ćemo mi tatu. Baš je super! Hopala! Ode! Suzi, ode Sanjica. Ma nema veze, ajmo balunom nastaviti. Ajmo. Ajmo. A gdje je balun? Nemam pojma, daj ga samo. Daj. Wow. Svi ga nađu. Možemo sa Jessicom. Ne, to ti je kunica. Ej, Bela. Ej, Jura, što ti ovdje radiš? Gle, Bela, trebam savjet. Aha,
Savjet, ajde, uđi. Čuj, Bela, jesi na tebe možda probudi? Molim, probudi je da spavam na radnom mjestu, pa to bi bilo totalno neprofesionalno od mene. Ajde, reci, reci. Evo ovak, gle, Bela, ti znaš da mene Lili, ne? Već godinama tera da imamo decu. Da, ta problematika je poznata i meni i svim susjedima. E, vidiš, ja mislim da ja znam zakaj ja neću decu. Fino. A što ću ti onda ja? No, Bela, pa za Boga miloga, moraš mi reći jesam ja u pravu ili nisam u pravu, ne? Aha, shvaćam. Ajde, reci. E, vidiš, Bela, ja ti se jako bojim da ja nikad ne bom bil tak dobar tata, tak dobar kak je Ferdo. Aha, onda misliš da bi Lili trebala zatrudnjeti s Ferdom? Šta? Kaj? Lili s Ferdom? Pa kaj je tebi? Sačuvaj me, Bože. Znači, zna se. Ma znala sam da Lili neće izdržati. Ne, Bela, ja Lili. Meni Lili niš nije rekla. A šta ti nije rekla? Pa nije mi rekla da si ti trudna. A jesi već bio kod Ferda? Ja ne. Znači, jesi. A dobra, kak znaš? A ja još ni ne znam jesam trudna. I normalno, vlastiti otac uopće ne zna kad mi je rođendan. Da, ni meni mama ne zna kad je rođendan, ali zato zna postotak svih alkohola u svakoj bombonjeri. E, i onda svake godine napravi istu stvar. Pošalje mi neki poklon, ali ono, tjedan dana prekasno. Pa dobro, ali barem ti pošalje neki pristojan poklon. Meni uvijek šalju samo potkušulje. Mm-hmm, da, zamisliti kako je on bezobrazan. Sad bi on, da ja njemu pomažem u tome da on uvjeri Belu kako je on idealan otac za njeno dijete. E, pa nema šanse, ma neće mu pomoći. Ma dobro, pa nije on baš tako loš. Mislim, pogled, ti se baš super ispala. Molim? Pa da, naravno, ali to je čisto čudo, mislim, s obzirom na to koji su mi roditelji idioti, mislim. Na šta, jedino Bogu mogu zahvaljivati na tom jednom, kako da kažem, pravničkom instinktu za preživljavanje, blablabla, preživljavanje, koje mi je usadio, hvala Bože. Ajoj, daj stara, ja ne znam kaj se ti žališ, pa ti si super ispala. Znaš, mene mama odgajala samo kad bi joj tata obećao novu bocu viskija. I onda, kad sam bila mala, mi je nekad znala da to alkohol umjesto mlijekica. Uh-huh. Ah, ali sva sreća da sam ja ispala tako užasno pametna i inteligentna. Inteligentna, evo ti. Pa to sam je rekla, ne? Samo ti papaj. Pa daj se smiri, pa neću ti ništa, ej! Svat poveću, znam broj na pamet! Stari moj, daj se smiri, trebam uslugu od tebe. Od mene? E pa da. Koliko ćete mi platiti za tu uslugu? Onih 90 kuna koje mi duguješ. Okej? Okay? Okej. Okay. Super. Bela moja, oprosti me, molim te. Nisam ja ništa Juri rekla. Ja sam biće govorila u snu i onda me on čuje. Ma nema veze. Ajde, uđi. Jesi donijela ono? Evo ga. I to ne najskuplje od 50 kuna. A ovaj, koliko je to pouzdano? 99%. Hvala ti. Mm-hmm. Hajde, što čekaš? Moraš to sad učinit. Sad? Ej, pa najbolje ti je s prijateljicom čekat. Imaš pravo. Hajde. A mogu bar onaj dio u WC-u sam? Ma nema šanse, to je najbolji dio. Ajmo. A. Ringa, ringa, raja, došo čika paja, papu je u jaja, jedno jaje buć, a mi djeca čuče. U životu se nisam osjećao gluplje. Ne daj, lijepo čuči sam. Osim toga, Bela bi mogla doći svaki čas, znaš, zato samo čučimo. Tak, tak. Evo sad bi treba, još pola minute. Je li ovo crta? Čekaj, ne vidi se još jasno. Čekaj, čekaj. Je, to je to. Prošle su 2 minute. To je to. Znala sam. Ali da znaš da nisi toliko dobil, znaš, ali opet si varal. A ako mi ne priznate, vikat ću da će me i Bela čuti. No dobro, ajde, nek ti bude, ajde. 6. Ma koji 6? Pa 4 si dobio. Dobio sam 6! Znaš kaj, nema smisla igrati ako varaš. Kako nema? Pa onda tako pobjediš. Mislim, znaš šta, stvarno si nevjerojatan. Ajde, nek ti bude.
Bog, Ferdo. Evo, Bela, evo. Bog, šta? Gotov posao, ha? Aha. Evo, Parkić i ja malo igramo tu, čovječe, ne ljuti se, ono, zato jer volim djecu, pa onda, evo, malo se... Baš lijepo, vidim da uživate. A prije toga mi Sriček Ferdo kupio puno bombona i proveli smo iznimno lijep dan u parku. Da. On me ljuljao, a ja sam se jako smijao. Kad malo bolje promislim, mislim da mi je ipak najbolje da mi... Ja bih volio da mi je ipak Ferdo moj pravi otac. Daj, ne, nemoj Marko, naše srce mi odmah... Ali znaš da jako ga voli. Ja ga jako volim. Ja, Marko, baš mi je drago, ali mislim da sad moraš doma, tvoji su te već zvali. Okej.